Osvrnila bih se na deo ekspozea koji se tiče zdravstva. Na te 3,5 stranice koje smo videli u ovom pisanom dokumentu, uglavnom one svoje uporište imaju u prethodnom ekspozeu, jer je ključna reč kojom većina pasusa počinje nastavit će se. Što je negde i logično, jer je prethodna vlada trajala nepuni godinu dana, veći projekti zahtevaju duže da bi se obavili. Postoji, međutim, jedan deo prethodnog ekspozea o kome ovde nema ni reči, a tiče se zdravstva, pa moje pitanje ima uporište u tom delu ekspozea, pa ću u duhu tradicije skupštinske koju je ustanovio kolega Atlagić pročitati taj deo da bih postavila pitanje. Citiram, 3,5 milijarde evra svake godine potrošimo na zdravstvo. Ne znam gde i kako nama od toga ćorav može da vidi da nama negde nestane milijarda. Ne znam gde i kako. Negde te pare nestaju. Kraj citata. O ovoj milijardi u ovom novom ekspozeu nema ni reči. Znači, niti da smo je našli, niti da se ona traži, mene zanima, nađo smo li te novce, ili i tu imamo kontinuitet da se to i dalje na godišnjem nivou odliva. Molim vas, milijarda evra nisu mali novci, a mi lečimo decu SMS-om. Milijarda evra je 30% budžeta koji odvajamo za zdravstvo i to je oko 3% našeg brutodruštvenog proizvoda. Unapred zahvaljujem mandatarki na odgovoru, pošto je i pohvaljujem to što je juče obećala da će odgovarati na pitanja. Hvala. Hvala.